Tema je Radomir Antić, fudbalski velikan koji nas je juče napustio. Da pogledamo najpre priču Stevana Kostića. Te današnja je naslovna strana čuvenog španskog lista Marka. Marka je prenela saopštenje Atletico Madrida, kluba u kojem je Antić doživeo najveću slavu i kojem je Antić doneo najveću slavu. A rečenicu Radomire volimo te pevali su mu navijači Atletika 90-ih godina. On je bio među navijačima Atletico Madrida veoma popularan, posebno one sezone 95-96, kada je Atletico osvojio doblete, kako Španci zovu, duplu krunu, dakle prvenstvo i kup. Međutim, nije samo Atletico Madrid ožalio Radomira Antića, saopštenja su povodom njegove smrti izdali Real Madrid, koji je takođe gde je on takođe radio i naravno Barcelona. On je po tome jedinstvena figura u španskom futbalu jer je trenirao sva tri španska velikana. Svako od nas trenera ima svoje životno delo, bez obzira na neke druge rezultate, ali jedan klub, jedan trenutak u našem životu, godina, dve, tri, su kruna naše karijere. Njegova kruna je upravo taj Atletico. Nije teško osvojiti prvenstvo ili kup ili duplu krunu sa Real Madridom ili Barcelonom, ali osvojiti sa Atletikom to je već nešto što je izuzetno, što je veličanstveno i što ostaje za sva vremena. Srpska javnost naravno najviše će ga pamtiti kao selektora. Pamtiće ga po reprezentaciji koja se nije trudila da ne izgubi i koja se nije trudila da kvari tuđu igru. Radomir Antić uspeo je da pobedi i već otrcanu rečenicu Garya Linekera da je fudbal igra u kojoj uvek na kraju pobede Nemci. Pa jeste, samo što kad smo mi pobedili Nemce u Južnoj Africi ima jedno pre i posle. Prethodno smo izgubili od Gane, a posle od Australije. Tako da taj njegov fantastičan rad tokom kvalifikacija za Južnu Afriku 2010. nije na samom svetskom prvenstvu nagrađen adekvatnim plasmanom, s obzirom da je to bio tim koji imao potencijal bar da prođe u drugu rundu, ako ne i da postigne nešto više. Doneo jedan modern duh, onako kako se fudbal igra, reprezentacija je najzad počela da trči. Uopšte nije sporan taj tehnički talenat naših igrača. On je uneo i malo taktike i veći kvantum, količinu, dakle, trčanja. Uneo je nove stvari, on je puno, recimo, više od mene razgovarao sa igračima. Uveo je, recimo, u svim klubovima da je trenirao, oni su to zvali konvivencija, suživot. Petkom pred utakmicu se skupe na laganom aperitivu, jer čak su i žene dolazile, devojke. Pravio jedno zajedništvo fantastično u Španiji. Rezultati i uspesi govorit će o njemu kao stručnjaku. O njemu kao čoveku pričat ćemo s dužnim poštovanjem svimi koji smo imali tu čast da ga poznajemo. Radomir Antić je neko ko je mene doveo u A reprezentaciju. Kod njega sam debitovao, posle toga sam imao prilike da sarađujem, čak i da živim sa njim u Kini. I stvarno svaki minut vremena provedenog sa njim je bio dragocen za mene. Težak je ovo trenutak za celu Srbiju. Otišao je jedan veliki Radomir Antić koji je naučio ne samo mene, nego sve nas kako se gleda fudbal, da stvari zovemo svojim imenom, ono što on voleo da kaže na našim sastancima. Radomir Antić često je naglašavao da je Užičanin, gde je počeo kao fudbaler Slobode. Danas su se u Užicu fudbaleri Slobode u dresovima upisali u knjigu žalosti zbog smrti možda i najpoznatijeg sugrađanina. Ovde smo iz istog kraja. Na Zlatiboru je uvek bio u avgustu. Sretali smo se, družili se i mnogo mi je teško da shvatim da ga više nema. Bio je veliki partizanovac i Slobode je prešao u Partizan 68. i tu ostao 8 godina. Kasnije će se u ovaj klub vratiti kao trener. Radomir je bio izvanredan igrač, retko koji igrač može igrati sa obe noge. Mislim, kod njega leva, desna noga bila apsolutno sve jedno. Mi smo se šalili ovako sa ostalima, da je to poštafalica druga. Njegovog gola protiv Hajduka u Splitu tamo negde 73. mislim,
tada se i Dušan rodio i to je tako nekako objedinjeno, prelepo, mislim, taj divan put za Split i ta igra kod Klinera i njegov go. I on je karijeru završio u Engleskoj i upravo je taj njegov fantastični šut doneo pobedu i opstanak u ligi Lutonu. Zanimljiva je priča, neki kažu i legenda, kako je Radomir Antić uopšte došao do Španije. Priča kaže da se zatekao u jednoj pirotskoj kafani, da je tu bio Vojadin Boškov, tada trener Saragose. Ugovor je potpisan u kafani. Antić će u Španiji steći najveću slavu kao trener mnogih klubova. Najpre Saragose, pa Reala, Ovijeda, Atletico Madrida, Barcelone, Celte. Vratio je fudbalu Roberta Prosinečko kad ga iz Reala odveo u Ovijedu. Njegov najveći, ajde da kako kažem u navodima, izum ili bolje rečeno otkriće bio je Milinko Pantić, koga je iz jednog anonimnog Panioniosa iz Atine doveo u Atletico Madrid. Niko živ ništa nije znao Pantiću. A Milinko Pantić je bio u Grčkoj. Ja sećam, ja sam potpisao za Panathinaikos. Odlazim na Glifadu da popijem kafu i tamo u nekom društvu on me zamoli diskretno ako znam nekoga kome treba igrač njegovog tipa, njegovog kalibra. Neposredno posle toga Radomir kao pametan trener ga uzima i pravi čudo. Njegova kuća je bila kao mala NASA sa satelitskim antenama koje su se okretale prema svim mogućim satelitima da bi on mogao da vidi po 4, 5, 6 utakmica dnevno. Španska javnost danas ga ispraća kao jednog od najboljih poznavalaca fudbala. Srpska javnost najviše će ga pamtiti kao gospodina ili mistera. Mister je nekog ko se nije bavio fudbalom, on je prosto živeo fudbal. Mister, počivaj u miru. Mnogo te volimo i neka te anđeli čuju. Mister, hvala na svemu i nek vam je večna slava. Sa mnom je kolega Aleksandar Stojanović. Aco, po čemu je Antić bio poseban? Pre svega, to je bio čovjek koji je imao stav i koji nije dao da se taj stav uzdrma bilo kada. Imao je karakter, bio je dosledan. I trudio se da obrati pažnju na detalje i u tome je bio bez presedana. Znam jednu anegdotu da, na primjer, kada je tražio od ekipe da svi zajedno ručavaju, desilo se na jednom takvom događaju da je jedan od igrača ustao pre ostalih. I pitao ga je Radomir, gde ćeš? On kaže, pa ustaje mister. Kako ustajete od stola, tako i igrate. To je bila jedna od poruka, tako da je on objedinjavao sve to, vodio račun o svakom detalju i zbog toga je uspevao. Često je uzimao ekipe, pogotovo u Španiji, ekipe koje su bile u padu i uspevao da ih izvuče i da čak stigne do evropskih takmičenja. Kako mu je to uspevalo? Promenio je sve. Promenio je prvo odnos u ekipi i on je najveću pažnju obraćao na atmosferu. On je govorio da nije bitno da ima 11 najboljih igrača, već 11 fudbalera koji će najbolje funkcionisati. Nešto od toga su već govorili prethodnici u ovom prilogu. Osim toga, gledao je i taktiku i razmišljao, kao što sam rekao, detaljima. Mnogim igračima je promenio i pozicije i imao je jako dobar lični odnos sa igračima. A da li je to bio slučaj sa reprezentacijom? Preuzeo je u trenutku kada se reprezentaciji nisu davale baš prevelike šanse. Svakako. To je čovek koji je potpuno promenio i odnos prema igri, promenio je odnos u savezu, u ekipi i na kraju krajeva, svi smo svedoci toga i mislim da i dan danas žalimo, promenio je i odnos ekipe prema publici, to jest obrnuto, to je bilo dvosmerno. Tako da je, na primer, na toj, kada je preuzeo reprezentaciju, uveo je u nacionalni tim Ivana Obradovića koji je debitovao, uveo je Milijaša za kojeg niko nije pretpostavio da bi mogao da funkcioniše, doneo je neke odluke koje su se ticale svih i, na primer, dešavalo se, kada smo otišli na svetsko prvenstvo, dešavalo se da igrači potpuno veruju i da je on šef. Kada smo otišli na svetsko prvenstvo u autobusu, dok smo išli taj krug kroz Beograd, Dejan Stanković je rekao Nemanji, Nemanja, pitaj mistera da li možemo večeras sat vremena duže da ostanemo. On je uvek sedeo napred. Nemanji Vidiću. I samo jedan igrač dolazio do njega i pitao, ili Stanković ili Vidić. I pitao je Vidić, mister, možemo? Kaže, momci, može.
Reci mi, on je trenirao Atletico, Barcelonu i Real. U Španiji je nedopustivo da treniraš dva praktično, a kamoli da treniraš ova tri koje su najljući konkurenti. Zašto su to njemu oprostili? Zato što je bio izuzetan. On je iz svakog kluba iz kojeg je odlazio, odlazio kao pobednik. I to nije lako i to nije jednostavno. I njegova supruga Vera je upravo to i napisala između ostalog. Život je lep za one koji uvek idu da pobeđuju. On je išao na pobedu i uspevao je to da uradi. A to predlažem da pogledamo sad jedan insert iz razgovora koji smo igrom slučaja ti i ja vodili sa Radomirom Antićem pre 12 godina. Odgovor na pitanje je, odgovor je pitanje bilo da li reprezentacija ima super zvezde, odnosno da li mu nedostaju. Srbija nema nijednog vanserijskog svetskog igrača u ovome trenutku, ispravite me ako grešim, ali nikoga koji je recimo bio poput Savićevića, Džajića ili Stojkovića, je li to vama pravi smetnju ili vam na neki način odgovara? Grešite. Ja nisam od ljudi koji voli komparacije. Te individualne nagrade i ocene su posledica rezultata grupe, ekipe. I onda se pojavljuju ti igrači koji su nosioci medija i svega ostalo. Kaki su tasu? Ja bih volio svi Srbi tako da shvatimo da su naši. Ja to kad ti kažem i uključit se, imao sam posle Litvanije čestitke, sve, ali te Žigić ovo, te Žigić ono. Ja kažem, da, ali on je naš. I kad je loš, onda je još više naš. Na tome, svi moramo da se uključimo da jesmo kritičari. Ja znam da se u fudbal i medicinu svi razumemo. I to je otprilike jedna fraza koja postoji u tom poslu. Ali definitivno, kad ne igraju dobro, onda su još više moji. Jer ja imam jednu osobinu, ja mislim da je to ovako osobina čoveka koji kod svih svojih igrača samo vidi pozitivne osobine. I ti nikad mu neće tražiti ništa što nije u skladu sa njegovim mogućnostima. A reći ti zbog čega, bit ću vrlo konkretan. Više nego jedan ljubitelj fudbala je rekao, Milješa je dobar igrač, ali je spor. Ovaj je ovakav, ali je tako. U čemu je tajna uspeha Radomira Antića? Da svakom igraču prepoznaje one osobine koje daje kolektivu. Znači, u ovom trenutku, ja kad govorim o Nenadu Milijašu, kapitenu Zvezde, igrač koji ima fantastičan prekid, vidite da smo poboljšali igru iz kornera, gde on donosi kvalitetne lopte. Imamo, rekao sam, ako ne znate šta ćete loptu, bacite loptu na Ivanoviću pa će on dati gol. Znači, to je ta atmosfera. Znači, tu stvaramo tim gde imamo ravnotežu i gde imamo tim. Znači, pojedinci su izuzetno važni, ali za mene izuzetno važan tim gde ima kompenzacija. A to je Lovo Antić, kakvog ćeš pamtiti? Da, svakako. Čovek koji je bio uvek direktan, koji je bio neposredan, čovek koji je imao ideju, sa svima se obraćao sa poštovanjem i kažem vam, on je mogao da se nasmeje sa vama, ali on uvek nekako imao tu neku vrstu dostojanstva i uvek je nekako bio gord u najpozitivnijem smislu te reči. I znao je šta hoće i zato je uspevao u životu. I koliko čujem, branio je svoje igrače, umeo da ih kritikuje, ali u javnosti ih je branio. Uvek je pre svega on izlazio u prvi plan i govorio ja sam kriv ako je nešto loše. On ne samo da je branio igrače, mislim da malo stavljamo u plan, drugi plan, njegov patriotizam. On je zbog situacije u kojoj se našao kada je branio i našu naciju i naš narod, bio pozvan i na suđenje. I on je bio vrlo strastan u tom smislu, ali sa argumentima. To je čovek koga ću se sećati kao osobe koja je, kao što sam rekao, naišla na mnoge prepreke. Jedini čovek ikada koji je vodio tri najveća španska kluba. Čovek koji je napravio nešto sa reprezentacijom što niko nije. I čovek koji je imao viziju. Čovek koji je okupljao druge oko sebe i činio ih boljim. Kako je bio sa novinarima? Samo to još reci. Bio je jako dobar i bio je otvoren, direktan možda kao niko pre njega ni posle njega. Aco, hvala ti. Radomire Tekuero. Radomire, volimo te. Tako se španska marka oprostila od Radomira Antića slikom na naslovnoj strani. Hvala mu za pobede reprezentacije i za to što je svojim zemljacima ostavio neka nezaboravna fudbalska sećanja.